Samuel Majer iz Stare Bingule je pretrpeo, kako kaže, totalnu štetu na svojoj kući. Seća se tog julskog dana kada se pod naletom vetra urušio krov kuće. Od tog trenutka objekat više nije bio u funkciji, a sada živi u maloj pomoćnoj zgradi. Oštećenje njegovog objekta kategorizovano je kao šesta kategorija, najugroženija, za koju je država izdvojila 3,5 miliona dinara. Veliki vetar počeo da duva, kada ono sve na zemlji crpao i zabat. Sve je počelo da se ruši. Morali smo se zakrivati. I onda je od Erdevika je naišlo, s Hrvatske. Porušilo i to je to. Baš mi to će jako dobro doći, ali vidjet ćemo. Gledat ćemo da nađemo neku kuću. Ako ne budemo mogli kuću, onda ćemo praviti na godinu. Za 190 korisnika uručena su rešenja za finansijsku pomoć za sanaciju štete na porodičnim objektima, nastale tokom olujnog nevremena u julu mesecu. Kako kažu korisnici, svaka pomoć je dobro došla, te će je maksimalno iskoristiti da poprave štetu na svojim objektima. Imao sam oštećenje krova, kompletno, mislim to je od samoposlube, one bivše, digo lim, srušio me sve, imao sam štete velike, šta da kažem. Sada ova pomoć znači će? Pa, znači će, pokrit će nešto, mi se hvala, da mislim što kažem, bolje išta nego ništa. U Martinicima to pa je bilo oštećenja, dosta, nije samo na kući, bilo je i ovako, zgrada, šupe, bilo je pa, eto, opština to daje. I imali smo prvu kategoriju štete, za krov je, znači uništen, totalno i još uvek ima curi unutra. Kako kiša pada. A dobili smo kao donaciju 50.000 dinara. Ukupno prijavljenih je bilo 385, od kojih je kategorizovano 190 objekata. Novčana sredstva će se isplatiti svim fizičkim licima, čiji su objekti kategorizovani od prve do pete kategorije, sa izuzetkom jednog objekta, koji je kategorizovan kao šesta kategorija, kao najugroženija. Komisija je pregledala svih 385 objekata koji su prijavljeni tokom javnog poziva, a kategorizovano je 190 objekata i novčano sredstvo će biti u skladu sa tim i isplaćena na račune fizičkih lica kod kojih je došlo do oštećenja, odnosno kod kojih imamo kategorizovanu štetu u iznosu od 50 do 350 hiljada dinara sa izuzetkom jednog fizičkog lica. Lice je iz Stare Bingule i njegovo oštećenje je kategorizovano kao šesta kategorija. Samim tim novčana sredstva koja će biti isplaćena su u iznosu od 3,5 miliona dinara. Ministarstvo za javno ulaganje će novčana sredstva isplatiti za 15 dana od dana uručenja rešenja, a po isteku roka žalbe, dodala je načelnica Poznanović.